nalazite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa, ne znam ja samo pravu u policiji. Dobro, prvo ćemo policiji. Po jaja, pa ćemo onda u policiji. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravu u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo, ni desno. Pravo u policiji. Ni levo, ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiji. Ovake stvari ne mogu ni zamisliti. Vozite pravo u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa, ne znam ja samo pravo u policiji. Dobro, prvo ćemo policiji. Po jaja, pa ćemo onda u policiji. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravo u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo, ni desno. Pravo u policiji. Ni levo, ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiji.